Dobro jutro, hvala što ste naš gost. Dobar dan. Suficit u poljoprivredi u Srbiji 1,7 milijardi dolara i dalje smo broj jedan u regionu kada je reč o poljoprivrednoj proizvodnji. Međutim, onako jednostavno da kažem, srpski seljak i dalje jako teško živi. Ovih dana videli smo u toku je žetva kukuruza. Videli smo da ima problema u jednom delu Banata, da je prinos smanjen. Šta se dešava, bukvalno da je prinos duplo smanjen. Šta se dešava, šta država planira da učini? Kako protiče žetva? Pa ja moram, pre svega zbog javnosti, nemojte zaboraviti da je kukuruz najdominantniji naša kultura u biljnoj proizvodnji, donosi nam najviše prihoda. Mi očekujemo ove godine da vrednost žetve kukuruza bude milijardu eura. Pa to znači? Koliko je bilo protiv? Pa gledajte, ja juče prosto sam bio šokiran kad sam video na nekim javnim servisima kako je desetkovan rod kukuruza. Ja samo se pitam da li ti ljudi izađu na njive, da li pogledaju dalje kilometar, dva, pet i ne možete na bazi mikrolokacija praviti percepciju da u cijeloj Srbiji postoji problem. U Srbiji ne da neće biti problema sa kukuruzom, nego će biti jedna od najboljih godina u zadnjih 10 godina sa prinosom kukuruza. Mi ćemo imati sigurno 8 tona po hektaru na čitavom prostoru Srbije. To je na 995.000 hektara koliko je posejano kukuruza. Mi ćemo imati jednu od najbolje godine, ja sam ubeđen čak i najbolju godinu, sa prinosom veći od 7 do 10% nego što je bilo prethodne godine. A prethodna godina je označena kao najbolja u odnosu na sve. Tako da, ajte molim vas da se baratamo činjenicama, da ne bavimo se mikrolokacijama koje su jako važne. Meni jako je važno i to što se dešava na par tačaka oko Zrenjanina, što se dešava na par tačaka na obodima Delibatske peščare. Ali gledajte, na primjer, preključe, pošto juče je bilo jedan veliki verski praznik, pa nije se radila žetva. Na primjer, u Ilincima ste imali pre neki dan, u četvrtak ste imali 11,5-12 tona po hektaru kukuruza. A gledajte, mi smo da pre 10 godina po hektaru imali 6-7 tona prinosa. A šta ćete sa tim mikrolokacijama? Tu moramo da se pozabavimo sa navodnjavanjem, sa nekim drugim agrotehničkim merama i moramo povesti računa na jedan drugačiji način. Jer oni već očigledno su važna mesta gde je kukuruz dobro rađa. Ali sad ću vam ja reći jednu drugu stvar. Ja se izvinjam sad što vas prekidam. Pa mi smo imali takvu istu priču sa pšenicom. Neće biti, rod nije nikakav. A gledajte, mi smo u doba korone, kada je najteže bilo, uspjeli da odbacimo najveći prinos pšenice koji smo imali u zadnjih nekoliko godina. A isto tako je bilo na početku žetve. Kaže, loš rod, kad se na kraju podvukla crta, sve šta ćemo sad. Jel neko je rekao, možda izvinite. E tako sad, imamo 3% požnjevenih površina kukuruza. Evo, u Timočkoj krajini juče, preključe, pardon, 10 tona po hektaru. Znate šta je to za Timočku krajinu? Ali šta da ja radim? Znači, neki razloga taj vest ode i onda posle morate da objašnjavate, ali jako važno reći za kukuruz, što je najdominantnija kultura u srpskom agraru. Činjenice su vam. 995.000 hektara posejano, bit će preko 8 tona po hektaru, cena dobra, zaradit će svi. 15 dinara. Pa u ovom trenutku je 15 dinara. Koliko je bila pre neki dan? Je bila nešto više, ali pazite, kako ide ponuda, tako i pada cena u zavisnosti od tražnje. Ali imate jednu stvar. Mi smo, na primjer, u aprilu, maju, kad je najteže bilo s aspekta korone, i u junu, 1 000 000 tona kukuruza izvezli i doneli dobar devizni priliv. Korona je pokazala koliko je važno imati zalihe hrane. Ima li država u tom smislu neku strategiju? Da li imamo zaliha? Mislim, mogu stalno da se dese, mogu da se dese u životu. Eto, videli smo te nepredviđene situacije. Ja možda ću sad ličiti nekog papagaja, ali ja sam nekoliko puta već rekao za njih nekoliko meseci, mi imamo hrane za naredne 2 godine. I nemojte da brinete ništa. Em smo dobro prodali, dobro zaradili. Naš agrar dobro prihodovao. Evo, na primjer, u trgovanju s Evropskom unijom, mi smo do pre 2 godine imali suficit od 207 miliona evra. Sad smo prošle godine imali preko 400 miliona evra suficita u trgovanju poljoprivrednim proizvodima. A samo za prvih 6 meseci ove godine smo već prebacili preko 230 miliona eura. Tako da, cifre su... Šta je sa voćem, jabuke, šljive? Ovo, što se tiče jabuka, mi smo prošli jako dobro u prošloj sezoni. Sad je trenutno berba jedne sorte. Mislim da treba da krene za jedno 10-15 dana.
Zlatni delišes se sad bere, jako dobro to izgleda. Gledajte, imate u okruženju našem, na primjer, Austrija, Mađarska. Dobro. Sada, ako govorimo prema zapadu, Francuska, Belgija, pali su prinosi od 15 do 22, 3, čak i do 27% u nekim zemljama. To automatski vama kaže da, pošto je naša godina će biti dobra, da mi možemo računati na dobre cene. Kod nas nisu pali prinosi voća. Pa, breskva i kajsija u jednom trenutku zbog klimatskih prilika u martu mesecu imali smo problema, ali što se tiče svih drugih, malina, prošli smo jako dobro. Jabuka ćemo proći jako dobro, naše tradicionalno tržište, prostor Ruske federacije. Što bi rekli žargonom, sve puca od izvoza. Sve ide i nema nikakvih problema. Ja očekujem dobro godinu srpsko voćarstvo. Dobra godina uopšte za srpsku poljoprivredu, naročito za ratarstvo i suncokret, dobar kvalitet. Cena dobra. Soja isto tako. Pšenica, da ne pričam o tome, već sam rekao, kukuruz. Hoće li poskupiti hrana? Treći mesec za redom poskupljuju svet u Srbiji. Pa gledajte, kod nas je krenula cena mesa na dole, u trgovinama. Pre svega mislim na goveđe i svinjsko meso. Šta se dešava sa otkupom junadi? Sa otkupom junadi, vlada je donela pre neki dan. Pa tu je se desila stvar sa koronom. Naša tržišta na koje mi izvozimo, Turska i Kina, bilo je dosta problema prilikom eksporta. Zato je država intervenisala. Govedarstvo je najteža grana poljoprivrede. Tu ljudi više od godinu dana čekaju da uzmu novac. Zato smo sad donali mere podrške. Od 2.10 do 2.15 država će se uključiti da otkupi kilogram goveđeg mesa, žive vage. I to je mnogo više nego što bilo ko u našem okruženju dobija. A to je samo zato da bismo čuvali stočni fond i da bismo ovaj sektor govedarstva onako poduprali koliko god možemo. Podrška stiže i za seoski turizam. U toku je konkurs za dobijanje novca. Ko može da konkuriše za novac? Eto, korona nam je pokazala i koliko je bitno i važno da postoji taj etnoturizam. Ko može da dobije novac za razvijanje seoskog turizma? Prava mera, što bi rekli, pravi čas. Taman kad su ti kapaciteti neophodni i kada naše ljudi su shvatili koliko je važno razvijati turizam u Srbiji. Svako ko ima poljoprivredno gazdinstvo može da konkuriše sa projektom od 15.000 evra do 200.000 eura. Konkurs je otvoren do 30. oktobra. To je jako važna stvar. Znači, bukvalno, izgradnja objekata, opremanje objekata, svi oni prateći sadržaj koji su vezani za ruralni turizam, ali nije sam po sebi taj ruralni turizam važan. On povlači za sobom ogromnu količinu hrane, ogromnu količinu... Tako je snabdevanje tog domaćinstva. Vina, rakije i svega onoga što je u našoj tradiciji. Za kraj moram da vas pitam, stalno se spominje vaše ime proteklih meseci, možda čak i više o tome šta ćete biti u budućoj vladi nego šta radite kao ministar poljoprivrede. Licitiranje se nastavlja. Gde vi sebe vidite u novoj vladi? Ja sebe vidim u ovoj žetvi, da mi odradimo kako treba, da imamo najbolji mogući prinos u ovoj godini. A vidim da sam ovih dana svašta bio. Još samo nisam bio ministar astronautike. Svega ostalo jesam bio. Ima ko određuje, to je ko vodi računa o tome. Hvala Bogu, zakonskim smo rokovima vezano za određivanje vlade. Bože moj, ako treba, idemo na teren, trčimo i damo go. Hvala. Hvala što govorili za dnevnik.